Ćao svima ljudi, ja sam Komšija, danas video ćemo da instaliramo lepo Windows 10 na ovaj kompjuter, pa znači imamo neki stari laptop kompakov, pa hajde da počnemo. Ok, znači, ćemo da stavimo ovaj USB ovdje, ovako, ok, i trebalo bi sada da ga ovdje uključimo. Znači, kad sam bacio, ja sam startovao i da biste ušli u boot manager, morate da kliknete, znači, F-deft, znači, da bih znači, ušli. Ok, i sad, znači, treba izaberem ja USB, znači, disk 2.0, ili mogu da idem F10 da odem u BIOS, međutim, ja ću ići ovdje i kliknut ćemo, znači, Enter. I trebalo bi da se pokrene, evo, instalacija Windowsa. Tako da ćemo sada da ga instaliramo na jednu od ovih particija. Evo, on se bukvalno sada učita, pa ćemo sačekati da se učita. I sad, evo ovdje, znači on nama kaže, izvinjavam se ako se nešto čuje, ona nama kaže da izaberemo jezik. Ja bi ostavio, znači, English United States i kako da bude tastatura, reći ćemo US, idemo Next. Ovako. I sad idemo Install Now. I sad ćemo ići, znači, da se on instalira Setup is starting. Trebalo bi da se završi, ajde fokus. Ok, i on sada nas pita za product key. Međutim, ja, pošto nemam product key, očigledno, ići ćemo na ovo I don't have a product key. Tako da idemo na to. Idemo to, kliknemo na to, ovo će potrebati malko duže. I sada, sad što treba da uradimo, mjesto da izaberemo koji ćemo Windows. Ja ću izabrati Windows 10 Pro, samo da ga nađem. Evo ovdje, Windows 10 Pro, 64-bitni Windows 10, ok. Idemo sada, znači, na Next ovdje. Next. I idemo samo naprijed. Ok, sada treba da, znači, idemo ovo I accept the license terms i idemo samo na Next. Izvinite ako mi je malo loši engleski, ali nema veze što se tiče toga. Idemo, znači, custom install Windows only, advanced. I sad ovdje treba da izaberemo na šta ćemo da instaliramo Windows. Ja bi instalirao Windows na ovo što je već bilo, pa ćemo čak, sad ću da pitam samo koji treba da instaliram. Ok, znači, rekao mi je da izaberem na treću particiju i biramo treću particiju. Ok, sad čekamo da se instalira. Znači, ljudi, moram da kažem da će ovo jako dugo potrajati. Tek 11% za ovo, znači, ono, bukvalno je previše sporo. Evo ljudi, znači, kompjuter mora da se restartuje da bi se pokrenuo Windows 10, pa čekamo da se to desi. Ok, i evo, znači, startuju se servisi, znači, dok se ovo, znači, evo, getting devices ready. Dok se ovo radi, znači, ovaj laptop je prilično, jeli, star. Ovo je Compaq CQ57, zašto neće da se fokusira. I ovo je jako star laptop, inače, moj USB 2.0 koji je to me iznenadilo, ima 32 GB, što je veoma puno i nije koštao puno nekih 600 dinara, tako da je to bilo ekstra. Getting ready, znači evo on se sprema da se uključi, tako da sve je rešeno, znači bukvalno sve što treba, svi failovi i tako dalje, tako da će ovo veoma brzo da se instalira. Znači, sada treba da izaberemo koji ćemo operativni sistem. Naravno, mi ćemo izaberemo Windows 10. Tako da idemo na Windows 10. Evo, znači, kažem vam samo još da se očekamo jedan moment, tako da ćemo sačekati da se to sve sredi. I znači, sada ćemo da počnemo sa regijom. I ja ću sada samo da selektujem. Znači, Srbija, evo ovo. I idemo na Yes. I sad čekamo sljedeći korak. I jezik ćemo, znači, staviti da bude srpski, idemo Yes. Znači, možemo da dodamo second, ali ajde, dodamo ipak.
Sad ćemo znači da, nećemo sigurno Africans dajemo, to niko ne koristi. Već ćemo ići skroz, sorry, možemo ovdje da izaberemo samo sekund. Ok, izabrali smo drugu tastaturu, znači stavio sam na englesku. I sad samo treba ovo da se učita što mi nekako šutno, tako da kada se konektujemo, ok, može da se konektuje na ovo, connect. Sad ćemo da ukucamo lozinku pa ćemo kad to uraditi. Sad nas pita za šta bismo željeli da koristimo ovaj laptop. Ja ću naravno da kažem da znači za personal use, tako da idemo na to. Kliknemo na to i kliknemo next. I sad ćemo samo sačekati da se instalira Windows, mislim da je ovo posljednji korak. Evo sad znači lupio smo neki datum rođenja i idemo ovdje dole, znači na next. I sad samo čekamo da se instalira. On je pre mene tražio znači mail i tako dalje, to sam ja, nisam to htio da snimam, tako da se idemo kad se ovo instalira. Ovdje tražio nešto novo, neki pin i sad ćemo znači da ovdje spustimo dole i da samo znači konfirmujemo znači taj pin i idemo na OK. Šta kaže? Your pin can be common number. Ok, sad ćemo ovo da rešimo. Ok, sam je ovo dalo i sad znači sve što treba da radimo je da idemo na accept, samo sam isključio samo lokaciju i idemo accept. I znači opet znači svaki put ja samo čekam jedan moment. Ovo će možda potrajati nekoliko minuta, ali nema veze. Sad ćemo da se vidimo kada se ovo sve završi. I evo ljudi, Windows instalirao, tako da ćemo samo da instaliramo aplikacije. I to je to što se tiče ovog videa. Pozdrav! I pre nego što u potpunosti završimo ovaj video, želim da pozdravim Creating Ideasa koji mi je dao ovaj laptop, tako da bacite jedan sub na njegov kanal. A što se tiče laptopa, sasvim super radi. Međutim, dok nešto ne pokrenete, neće baš, ako nešto pokrenete, naročito ako je u pitanju Google Chrome ili neki program, neće biti dobro, jer jako je spor, star, koliko ja znam nekih 5-6 godina. To je Compaqov laptop koji ima 1,3 GHz procesor, što je jako loš, i koliko sam video, sat pri instaliranju koji piše znači tamo dole u donjem desnom uglu kasni za 3 sata, to ne znam zašto, tako da to ću vidjeti posle. I to je to što se tiče ovog klipa. Ja sam Komšija i ja sam Komšija, pozdrav!